Da. Jutro sam sve dobro isplaknila. I ti? Ti kad ga uzmeš tim lopatama, ne vidi se. Ako je mali, onda se stvarno ne vidi. Da. A ja uzmem uvijek takve da mogu da stoju u obe dve. Da stoji u obe? Da. I da se još vidi glavić. Bože gospode. Da. Bože gospode, šta pričaš? Pa tako je to. Ja biram dok ne nađem. Taki kao ova vani. Krastavac. Krastavac, da. Samo, ali bez tačkica. Ako ima tačkice, onda ima neku bolest. Onda ne diram. Na primjer, hepatitis C. Da, ili SIDO. Zar si se ikad testirao? Na šta? Na ove bolesti. No, preležao sam ja SIDU. Imam još izlači hepatitis. Nije. Pa gdje je sad? A sad si dobro. Hvala Bogu, sad više nemam SIDU. Ok, sad možemo. Sad možemo sve. Pa normalno. Ne bre čoveče, nisam ga uzimao. Ovdje si mi ga dao i uzeo mi ga iz ruke. Dobro bi bilo da idemo ja i ti sljedeći. Da. Sad znamo šta budemo radili u mračnoj sobi. Da. Dogovorili smo se. Yes. Ima seksa. I da, sad ću imati seksa bez keksa. Da. Nek drugi traži još šifre. Mi ćemo se malo pozabavljati u mračnoj sobi. Obuci nešto da možeš da skineš. Na vi ispunite vaše želje, oni neka traži. Da, neka traži, mi ispunjamo. Normalno. Ponesi one bičeve i ono sve. E, možem da ponesem ove stripper heels, ove providne štikle. Da. Da. Znaš da sam malo više, a da možemo i da stojimo. Da. Pa tebe od pozadi ne stojeći, moram da se popanem na hoklicu. Možeš tako, sa štiklama. Tebe ne može da dovati nikoli. Ajde malo. E, mene su dohvatili muškarci, ali nikad nisam imala tako visoko kao ti. Stvarno? Stvarno. Ti si baš... Da se raspoloži. Uglavnom su bili manji od tebe, a? Uglavnom su bili negde tako. Kao ti? Da. Volim da ja imam svu pažnju kao visoka doma. Da dominiraš, da? Da. Da. Tako da ti si čak malo previsok. Slaš? Otpadam. Otpadaš. Šteta. Šteta. Da, možemo sad u mračni sobi. Idemo dalje s iste pravi. Da, tebi trebaju ove meteriće vap. Da stojio i da pušio. Pušio baš. Da, kapiram što hoćeš da kažeš. Da, tako ti voliš. Meni treba nešto, kako da ti objasnim, onako da može da se okreće, obrće. Tamo, vamo, razumeš da ono, pa da se zaletiš, zleti, pa skoči, pa čučne. Pa možda kažeš šta god, pa se iskrivi, pa se spoji, pa se sklupča. Razumeš? Da, razumijem. A razumeš ti moj kurac? Tvoj kurac ne razumijem. Ništa ti ne razumeš. Nisam ga videla, ne mogu da ga razumijem. Nisi ga još videla? Ne. Možda bolje da ne, a? Možda bolje, kad sam već navikla na ovakve. Da, bolje da ovaj. U jednu ruku će ti stati. Da vidim. Pa, dovoljno su ova dva prsta da ga omotaju. Možda čak ovako. Kao pinceta. Da. Ne može da ispicneta da se nađe ovdje.